Minut za svetu Božju reč, sveto evanđelje po Mateju, 18. poglavlje, 19. i 20. stih. Jer vam kažem zaista, ako se dva od vas slože na zemlji, u čemu mu god drago, zašto se mole, da će im Otac moj koji je na nebesima. Jer gde su dva ili tri sabrana u moje ime, onda sam ja među njima. Dakle, kada se ljudi slože da se mole Bogu za neku potrebu, bilo koju potrebu da imaju, za zdravlje, za ispunjenje, za otvaranje vrata za posao, za ispunjenje neke potrebe koje imaju i gde se oni slože u tome, kaže dva ili tri, onda sam ja sa njima. I vrlo je važna ta molitva, da se ljudi mole, da se udruže u molitvi i da se podupiru međusobno u molitvi. I kada se dvoje ili troje slože u molitvi, Hristos kaže ja sam onda sa njima. To je njegova eklesija, to je njegova crkva. Crkva nije objekat, to je samo građevina. Crkva Božja, to smo mi. I kada se ujedine dvojica vernika da se mole Bogu, to je već služba Bogu, bogosluženje, to je već crkva. I svi oni koji su pobožni, koji vole Boga i koji su radi da slušaju njegov glas, koji su srećni što mogu da mu služe, oni su ispunjeni tom ljubavlju Božjom i imaju neodoljivu želju da se sastaju međusobno i da zajedno obožavaju i da slave Boga. I to je nešto što pruža najveću radost na zemlji, dakle, obožavanje i slavljenje Boga nebeskog. I neka vas Bog blagoslovi da se sakupite, da budete zajedno, da se molite Bogu, da bi vas blagoslovio i da biste imali velika iskustva sa njim. Lijep pozdrav.